Pozdrav ljudi, danas ćemo napraviti game komentar o Subway Surfu. Jako je poznata igrica, znate svi ju, valjda. Da vidimo. Ovo sad ja sam je tek sad skinuo. I prije sam je igrao malo nešto i hakirao sam ju. Fresh move. Znam sve te pokrete. Eto, neki vrak se desio. To mi je jedino ovako glupo kod Subway Surfer, to što se zapucaš onda, eto, double, evo, to znam, sve to znam, to je sad sve početno. Moj prijatelj, ako niste znali, moj prijatelj drugi u svijetu, najbolji. Ali to uz pomoć mene, jer sam mu ja hakirao. Da. Ako želite da vam snimim kako da hakirate, ok, tako retard. Eto imamo, znači, prvi, svi kažu da je ok igrica, ali meni nije nešto. Evo, čekaj, sad ću vam pokazati, top run. Hajde skoro, ne, top run, ja mislim da je. Gold, diamond, zima diamond. Nema. A dobro. Znači idemo opet pokušat. Idemo uzeti free skin. Limited. Ok. Evo grif. Ajoj, kao ovaj. Wolf. Ovo je dobar skin. Ja sam ih inače prije sve imao. Ok, evo nema skin, nema. Idemo ovaj put malo bolje pokušati. Znači, meni je ok igrica. Nije mi nešto pretjerano dobar, bolje mi je Millionaire Rush. To ako niste znali, Display me. Ili kako se već kaže. Display me, ja mislim da je tako. I šta imamo još za reći? Solidna igrica, nešto slično kao... Znam što grafika nije nešto najbolja uređena. I ne može se vidite kad ja pokušavam ovo. To se ne može raditi, to mi je jako retard. Zato mrzim takve igrice kad ne možete tako. A na primjer u Millionaire Rushu to možete. Ovdje ne možete spamat. To mi je jako glupo. A prije je bilo da možete spamat. To je jako super meni bilo onda. Evo to je ovo. Idemo brušiti rekord. Tako. Možete tu igricu naći na Google Play. Točnije Trg Play. I možete je zaigrati ako želite. Ovako. F i još samo jedno. F. O, soma points. Ja inače u takvim igricama sam jako loš. A sad kad se koncentriram, eto vidite. Kad se koncentriram onda nisam loš. Zato ću pomalo i šutiti. Tako. Ano, tako. Ovo je bilo teško. Ajde moram, kaj je to? Više ne znam. Uj. Bot. Oprostite malo što ljudi prostačim. Ok. Kako im rušim skorove. Kada dođu do 2000. Nubovi. Ako ste iz Hrvatske, onda ćete moći obrušiti moj skor. Ako niste, onda nećete moći zato što... Eto. I nju high score. Da vidimo koji sam.
hoćemo ići hakirat. Ajde, idemo vam pokazati kako hakat. Idete naći Google Trick Play. Ne znam koliko snimam, 5 minuta, dobro. Idete onda. Hack for surfers. Nikad nisam znao taj surfers napisat. I sada nemojte bilo koji skidat. Sad vidite, sam da to nađem. Da nije ovaj tu. Smradik. Nope, that is not there. Upkiller, ne. Eto, neko je uporan pa mi šalje poruke. Ne, to nije. Ako malo duže, malo kopajte malo duže. I ako ne nađete, samo odete ovako. Ima it ed coins and ki surfers y, točno tako. Sad su ono izbacivaju X-ray. Mislim, nisam tražio X-ray, ali dobro, reklamiraju se. Ili ovo? Da nije to? Nope, nije. A valjda su izbrisali onda tu aplikaciju prije me, znači, da nije to. Cheats for several social golden gold coins. Ne. Izbrisali su tu onda aplikaciju. Ništa, onda s ovim bi trebali završiti epizodu, prešli smo na malo drugačije. Dobro. Ali s tim bi trebali završiti epizodu i vidimo se sutra. Danas više neću snimati.